Dakle, bez obzira na period godine, gospodine predsjedniče, ovih dana niz privrednih aktivnosti. Bili ste u Beogradu na potpisivanju sporazuma o izgradnji mini hidrocentrala, o čemu se ranije započelo da se radi. Juče ste primili gospodina Bruna Masona, koji odlazi iz pogona Mišelina u našem gradu. Danas ste razgovarali i često ste u kontaktima sa Mojcom Lukančić iz kompanije Hamura. Pa evo prilike da kažemo nešto više o tome, da ne prekrenemo od Beograda i sporazuma koji ste potpisali. Pa, tačnije rečeno, mi smo potpisali memorandum o razumevanju. Trojni je potpis u pitanju, sa jedne strane lokalna samouprava, sa druge strane Ministarstvo energetike i sa treće potencijalni investitori. Država je sprovela jednu transparentnu konkursnu proceduru za izbor izvođača radova potencijalnih i bilo je obuhvaćena cela Srbija, između ostalog i opština Pirot, nekih desetak lokacija, tačnije mislim 11. I u toj proceduri su izabrani potencijalni izvođači radova u narednom periodu. Posle potpisivanja ovog memoranduma oni imaju rok od 6 meseci da izvrše svoje analize, da dođu u opštinu, da vide kakva je situacija na terenu, da pokupe podatke vezano za vodu, za priključke itd., da vide koliko je to isplativo ili nije i ukoliko se budu odlučili za investiciju, posle isteka od roka 6 meseci će se potpisati ugovor koji će definisati jasna pravila izgradnje samog objekta i jasna pravila koliko će opština imati od toga neke koristi direktne i indirektne, naravno imaće zbog zapošljavanja radne snage i građevinske operative. Ukoliko se prvo izabrani izjasni da neće ići u realizaciju objekata, ima šansu da to radi drugo izabrani. To je što se tiče procedure izbora potencijalnih izvođača za male hidrocentralne teritorije opštine Pirot, koji su ušli u konkurs Ministarstva energetike. Imamo mnoge lokacije koje su na Staroj planini, gde su ranije započete aktivnosti, gde su neki ljudi dobili lokacijske dozvole ili predobijenjem lokacijskih dozvola i te lokacije nisu bile predmet konkursa iz tog razloga što ima aktivnosti, drugi razlog zato što je Stara planina zaštićeno prirodno područje pa ima neke svoje specifičnosti i ja se nadam da će i na tom polju već koliko ove jeseni, najkasnije sledećeg proleća početi da se grade objekti vezani za male hidrocentrale. I to je dobro, dugo godina se govorilo o tome i na kraju je došlo vreme da se taj potencijal iskoristi. Ono što je takođe važno kada govorimo o ulozi lokalne samouprave na toj relaciji privreda, lokalna samouprava, da ste često u kontaktima sa velikim proizvođačima kao što je Mišelin u našem gradu. Bruno Mason odlazi, ali vi ste opet, kažem, u kontaktima sa njegovim naslednikom koji je došao već u Pirot. Tako je, mi smo na raspolaganju i većim i manjim investitorima, svima onima koji imaju neku muku i naročito ako se ta muka tiče nekih pitanja iz naše nadležnosti, iz nadležnosti lokalne samouprave. U situaciji velikih kompanija kao što su Tigar Tires i kao što je 1. maj, naravno da stojimo na usluzi, jer veliki broj ljudi radi i živi i od toga živi u našem gradu. Imali smo dosta razgovora i u prethodnim periodima, naravno svaki razgovor nije za objavljivanje jer su to često i radni sastanci, ali ovde je upriličen jedan susret sa Brunom Masonom i sa njegovim naslednikom Gary Šidom koji je došao iz Amerike, koji će nastaviti tamo gde je Bruno Mason stao, da bi sumirali dokle smo stali ili dokle smo u ovom trenutku na realizaciji velikog projekta Big Tigar, da bi mi kao opština izrazili zahvalnost Bruno Masonu na šestogodišnjoj saradnji, jer ne zaboravite, kada je on došao ovde, Tigar Tires još uvijek nije bio ni 100% vlasništvo Mišelina, još uvijek nije bilo ni u najavi da će se graditi neka fabrika, čak je postojalo u jednom trenutku, sad možemo o tome i da pričamo, pitanje da li će i postojeća fabrika biti održana u ovakvom sistemu kako jeste ili će se u nekom trenutku postaviti pitanje gašenja fabrike. I sad, kažem, o tome možemo da pričamo jer je konačno otklonjena ta priča da će se možda i gasiti fabrika, jer, pazite, Mišelin je multinacionalna kompanija, nema sentimentalnosti, nema osjećanja i oni gledaju profit i da li radna snaga zadovoljava svoje zadatke i za njih isto da li će raditi u Srbiji, Indoneziji, Kini sa aspekta multinacionalne kompanije. Setili smo se i nekih događaja vezanih za Koridor 10, za imovinske odnose, za proširenje, za saradnju sa elektroprivredom,
ministarstvom energetike u smislu za probleme koje Tigar ima sa obezbeđenjem uglja i tako dalje i tako dalje. I zaključili da je naša dosadašnja saradnja bila više nego dobra, da smo mi pružili dosta veliku podršku za dobijanje dozvola, za rešavanje imovinskih odnosa, za saradnju i sa vodoprivredom, to sam zaboravio da kažem. I nadam se da je taj deo pripreme nove investicije koji je dugo trajao završen, da će naslednik Bruno Masona nastaviti ono što i očekujemo, dakle, da fabrika krene da se gradi u punom smislu. Raduje me što već postoje aktivnosti na terenu, jer deo zemljišta gde će se graditi nova fabrika se uveliko čisti od neke stare deponije koje su tu postojale. Naravno, i tu naša regionalna deponija ima posla, jer prima deo tog otpada. Dakle, aktivnosti u smislu realizacije te velike investicije Big Tiger su uveliko u toku, to je posao vredan 200 miliona eura, to je mnogo para i za region, gledajući i susedne zemlje, a kamoli za Srbiju, a kamoli za Pirot, i od toga će mnogo imati koristi i naša građevinska operativa i ljudi koji se posredno zapošljavaju, kao što su, na primjer, kompanije koje prate Tigar kroz proizvodnju mašina, alata, rezervne opreme, a naravno i oni koji budu direktno zapošljeni u Tigru, tako da sa realizacijom te investicije koja više nije uopšte ni neizvesna, nije više ni daleka, govorimo o vremenskom segmentu godinu i po do dve, kada će početi ljudi tamo da proizvode gume u punom kapacitetu, mislim da će u celom regionu biti mnogo, mnogo bolje. Bilo je nevernih toma i kada je potpisan ugovor o kupovini dela industrije Odeće 1. maj od strane kompanije Hamura. Ja sam danas imao priliku da razgovaram sa suvlasnicom, Mojcom Lukančić, koja je takođe istakla jednu dobru saradnju sa lokalnom samupravom, koja je davala podršku i već sada je zadovoljna i kvalitetom i kvantitetom. Naravno, ne u punoj meri, ali kaže iz dana u dan je sve bolje. I 700 radnika novih koje je upošljeno. Prvi maj ima 1350 radnika približno već sada upušljeno, od toga je 700 novih i ilustrativna je rečenica koja je Mojcija mene izgovorila već nekoliko puta, da oni nisu još uvek tekstilna fabrika, nego tekstilna škola. To je rekla zbog toga što veliki broj radnika i dalje u procesu obuke i ne daje pun doprinos, nema punu produktivnost onako kako se očekuje, ali se nadamo da će se to, taj proces usavršavanja završiti i da će tekstilna fabrika AH 1. maj poslovati sa dobitkom, da će imati posla i da će radnici tamo primati zarade. Za sada se oni muče da i taj smanjeni profit zbog smanjenja produktivnosti ipak na neki način pokriju, da radnici primaju zaradu. Ima nekih problema, ali se nadam da će biti prevaziđeni. Ono što je glavno, oni su većim delom ispoštovali ugovor oko broju radnika, izvršili su dosta nabavku nove opreme i nemaju problema sa obezbeđenjem posla. To je za sada glavno. Vodili smo razgovor o tome šta je još prepreka da oni uđu u režim rada slobodne zone Pirot. Treba izvršiti legalizaciju još nekih objekata koji tamo postoje, treba obezbediti upotrebnu dozvolu za sve objekte, treba komisija nadležnog ministarstva da da odobrenje za sve to i nadam se da će to takođe poboljšati njihov status i u budućnosti imati više para u samoj fabrici, a to znači više para i za radnike. Sa druge strane, očekuju ih, a to očekuje i naš grad, da konačno razreše za ostale probleme, ima ih nekoliko sa preostalim delom fabrike, sa AD 1. majem. Mi očekujemo tu najpre isplatu otpremnine ljudima koji su se odlučili za otpremninu. Ja sam razgovarao sa ministrom o tome. On mi je rekao da je bio zastoj zbog rebalansa i da će do kraja jula, najkasnije u prvoj polovini avgusta, to su njegove reči, nadam se da će tako i biti isplaćena otpremnina za tih 800 radnika i da će se drugi deo imovine koji je ostao, to je, pre svega mislim na trikotažu, takođe da će trikotaža biti takođe na javnoj aukciji i da ćemo naći investitora, da će se javiti neki investitor koji će kupiti i taj drugi deo 1. maja, koji će takođe uspostaviti proizvodnju. Na taj način bi konačno zaokružili priču o 1. maju uspešno, a ne kao što su neki zluradi ljudi želeli, iako to nije naravno bilo dobro za grad, da se završi celokupnom pričom da od 1. maja nema ništa. Ovakav raspored priče, kako sada ide sa Murom, i ako se još doda, a ja se nadam da hoće, ta pozitivna priča oko trikotaže, ide u pravcu da se ipak jedan tekstilni kombinat koji je dosta bio poznat i renomiran, još uvijek je Pirot poznat po njemu, spase da tamo rade nekih blizu 2000 ljudi, a naravno to znači
plata za ljude, to znači dohodak u budžetu, to znači da mi možemo da podmirimo i neke druge potrebe u oblasti socijale, kulture i sporta. A opet bi se moglo reći da je grad podosta profitirao od privatizacije 1. maja i da je sačuvao vrednosti koje je naše stanovništvo gradilo. I mi smo tu napravili jedan fair dogovor sa Agencijom za privatizaciju i sadašnjim strukturom i bivšim ministrima. Mi smo kao grad sačuvali mnogo toga što je 1. maj nekada gradio. Počet ću od stadiona koji je prvomajski. Trudit ćemo se da i hotel stadion bude opštinski. Dakle, to je imovina koju mi stičemo za opštinu, za naša trenutna pokolenja i buduće generacije. Mi smo napravili dogovor da značajne spomenike koji su bili sakriveni u 1. maju istaknemo na trgu koji smo obnovili. Mi smo rešili problem vrtića koji je takođe sada nekad bio prvomajski, a sada opštinski. Mi smo rešili jednu prostoriju u Domu kulture koja je takođe bila prvomajska, a sada naša. Mi smo sa njim rešili i deo fondusa nošnji koji je nekada koristilo kulturno-umetničko društvo 1. maj. Dakle, dosta toga smo sačuvali od opasnosti da dođe neko privatno lice, neki preuzetnik koji vodi računa samo o profitu, da ga ovo nije interesovalo i da je pretila opasnost da to jednostavno nestane iz Pirota, bude odveženo, prodano ili već ne znam kakvu sudbinu. I to smo, dakle, u jednoj lepoj saradnji sa ljudima iz 1. maja, sa rukovodstvom, sa sindikatima, sa Agencijom za privatizaciju uradili na najbolji mogući način da ostane kulturno blago građana Pirota i grada. Nije to završilo ni čiji privatni džep, to je najbitniji, vlasnik je opština Pirota. Hvala. Hvala vam.